A kakav je bio Isolera, Džamba? O, Isu, to je druga priča. Isolirao je, a što je bio mangup. On je prebio Arkanovog popravnog doma. Tako što je bio van serijski inteligentan. On je pisao pesme, stihove, on je svima pisao u zatvoru tužbe ili ove, kako se zovu, Molbe. molbe za otpust, za sve on je pisao. I bio je faca, onda ono vreme bio je faca. Nego šta se zakačio s nekim Arkanovim tamo na ulazu, a pre toga Arkanova je prebio ovaj, dok su bili zajedno, ono, brano. I to normalno nešto, to je neko iskoristio, ne vrem da ga Arkanova to uradio, to nije tako. Navodno su ga negde, su ga čapili, neka ekipa ga čapila, ili je završio u nekom temelju, ili je završio negde da su ga pojeli ribe. Nestao je samo, nije pronađen, nije uopšte leš. Ali opasan mangup bio. Jedini, znaš ko je opasniji bio od njega? Ranko Rubešić. Ranko je bio opasniji. Po čemu je Ranko bio opasniji? On je bio, ovaj bio pravi pucač, je Lisler na pesnicu, ovaj bre, imao bombu i pištolj, jebo te, hajde se zakače s njega, sa njim je bi ga. Odmah upuca je. Ako ima više, on aktivira bombu, jebo te, znači, ko sa njim da se bude. Bojali su ga svi, bio je strah i trepet u Beorodu. Da, onda su na kraju se, da, ko je njega čekaj. Da, Vuju i dadilje s njega, ja, to je šo bio. Sa ovim, sa Jagoran su ga susreli, izrešteli su ga kao kantu. I posle su, da, posle, da, uvate Vuju i dadilju, međutim, sad ne znam ko je Vujo ili Dadilja, ko je jebavo Mariju Milošević. Neko od njih dvojica je bio u šemi sa Marijom. I uhapse, dobio 15 godina robio, dobio. Čaur nađene se. Uhapse, odu u zatvor 15 godina. I sad jebi ga. Tu Marija sa, recimo, mislim da je Dadilja bio sa njom. Dadilja je ubijen, tako Vujo je preko. I sada, tu mali Marko, ovo, tu mafija, Vujo, tata, tata, ovaj, kao, pa oni s dobrim momci, nisu oni to uradili. I Slobo ih pomilu i pusti iz zatvora. Čim su pustili ovoga, zveknu. Dadelju, Vujo je bio nama na zani i pobjegne preko, mislim da ne ide u Španiji, to je ono, sada, otvorio biznis. Ovaj na stradu Dadelje. Tako da su oni ubili ovoga, Ranka Rubežića. Lanka je to bila frka u pičku materu.